Zdravo dragi ljudi i dobrodošli u još jedan video na kanalu Slavica Caca Tomić. Za danas sam vam pripremila kolekciju mojih torbi i nadam se da ćete uživati u ovakvom tipu videa. Neću ići nikakvim određenim redosledom. Za početak tu je ovaj kožni ranac u nekoj sivo-plavoj boji, divna boja. Obožavam da ga nosim, bio je jako skup i ovo ne kažem zato što se hvalim, baš naprotiv, ovo ne liči na mene da kupim nešto što toliko košta. Ja se uglavnom opredeljujem za jeftinije varijante bilo čega. Ovaj kožni ranac sam kupila u jednoj lokalnoj radnici u Velikoj Plani pre 5 godina. Obožavam ga, mnogo sam ga nosila, bez ikakvog oštećenja je. Ima pregradice unutra, verovatno su mi ostale tipa neke maramice ili tako nešto. I vrlo je zgodan za nošenje, nosim i dečije stvari i kad idem sama negde, tako da zaista jedan jako, jako lijep ranac. Sljedeća je ova žuta torbica koju sam dobila od mame. Mnogo mi je žao što ne možete da vidite lepo na kameri koliko je to lepa, jaka žuta boja. I pre svega htjela sam neku žutu torbu da složim uz starkice. Tako da one su se odlično poklopile, te dve boje, boje starkica i bojave torbe. Ima jednu jedinu pregradu unutra i zaista fina torbica, onako slabašna, ali za tako neke sitnice i za promenu poslužit će. Tu je jedna vrlo slična što se materijala tiče, sa ovim dugim kaišem također koji može da se podešava. Evo, ovako se vidi bolje kakva je boja u pitanju. U pitanju je baš lepa crvena boja. Ne znam zašto su na kameri crvene boje nekako uvek rozikaste. Također sam i dobila od mame kad i ovu žutu. Jako volim obe da nosim. Zaista su mi onako i lep poklon i prosto su mi praktične. Sve mi stane što mi je potrebno u njih. Naravno kad ne vodim decu. Tako da odlične torbice. Sljedeće su ove dve sa jedne Facebook stranice Torbe Unikat. Zaista lepe torbe. Ove dve što sam dobila od mame su također sa stranice Torbe Unikat i jako su povoljne. Jako povoljne torbe imaju, a onako za svaki dan, za promenu, ko voli više boja da menja, zaista su skroz ok. Ovo je bela, ovo je crna, vidjeli ste ih u nekim od videa, tako da lepe torbe i nešto boljeg kvaliteta od ove dve prethodne. Sljedeća je ova torba sa najlon buvljaka, bila je 100 dinara, jako je kvalitetna, prava je koža u pitanju. Ima ovaj zmijski print, međutim, iako nisam pristalica, to jest ne volim nešto te zmijske printove, uopšte leopard i tako te stvari, na ovoj torbi mi se sviđa zato što je suptilno, prilično. Jako neka lepa sivo-crna boja, može također ovaj kajiš da se podešava. Baš kvalitetna torba, kažem prava koža i ima dve pregrade unutra. Sljedeća je ova jarko-zelena torba, također sa buvljaka, bila je tipa 50 ili 100 dinara, vrlo je kvalitetna. Nju najmanje nosim od svih ovih, ali za leto je baš zanimljiva i nekako možete da uklopite i uz neke jarke boje i uz nešto jednostavno belo ili crno. Mislim da se sjajno uklapa ova torba, ali prosto ne znam, u odnosu na sve ove, ja nju najmanje nosim, ne znam koji je razlog. Mislim da ću to promeniti ovog leta. I za kraj, tu je najnovija, najveća i najkvalitetnija torba koju posjedujem trenutno u svojoj kolekciji. Kupila sam je u obući Metro. Divna neka njud boja, izuzetno lepa i kvalitetna torba. Ima više pregrada unutra. Sada trenutno imam neke stvari u njoj. Tako da ovo je zaista topla preporuka. Mislim da je njena cena oko 1500 dinara i zaista vredi. Hvala vam mnogo na gledanju, nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv i ja ću vam tagovati Torbe Unikat i obuću Metro, tako da možete da pogledate šta imaju ovaj u ponudi. Hvala vam mnogo na gledanju i vidimo se u narednom videu. Ćao!